Pošto ja pratim, moram da otvorim stream da gledam chat. Pa nije, možeš ti da pop autuješ chat, jebote. Kako? Šta? Sisneš dole na chat, ona opcija. Gde da me bude? I ideš pop out. Da, i onda ti samo chat izađe kao, kao onaj tab. I ne moraš, a ugasiš stream. A chat ti stoji. Chat ti je poseban window. Stvarno? Da. Da. Pa kako ja gledam chat na YouTube-u? Da, ali izvuci ga, nemoj da gledaš stream. A što? Kao pa da izvučeš da... samo... Što mi nisi to danas rekao kada je fuz bio, da nam ne laguje? Pa nisi mi tražio. A bože, cijelo vreme fuz kuka, zato što ja streamom i gledam... A ne, gledao sam na mobilom, pa opet nije radilo, dobro. Jebi ga, brate, GG za fuzio. Dobro, ne već sljedeći put kad fuz dođe, neću streamovati, igrat ćemo ovako, malo zezamo se. Mi. Još. Četvrde. Skini neko. Što ne skineš neko dole, ko je blizu? Aj, gdje ti je blizu? Zato što će se penješ uzbredo, a? Pa nije, mislim isto mi. Alon. Možeš i to, ajde. Eno je zombulja, gledaj sad kako leti herč. Ostaje meni! Šalim se, rokaj. Svi ne vidi kako... Treba je svima pojeni. Ovo, koju pušku nosiš? AK i Grand. M1, a? Garand? Da. Garand, ali ga ja zovem Grand. A, ja zaborio da uzem ovo. Predsjednik Grand. Grande punt, sine. Ja 100 pojena, brate, uzeh na ovim zombijima, ne vrlo. 50 sigurno. I još jedna fali. Aj. Oni pravi uvek nove likove, to je fora. I uvek imaju poena. A više sam full brown, e, dođu viš. Nisi me vidio, to sam full brown. Pa ti rekao da imaš tu kacigu, bre. Pa dobio sam je. Dobio? Pa ubili smo lika sa dve takve. Ova i zelena. Na njemu. Stani, stani, evo ga i run! Još jedan, kod mene! Ubite moj! Dobre, čekaj, ja nisam nagiran. Je li ima 357 neko da... E, a vrata ovde? Ništa, a? Ko je stavio ova vrata? Ja nisam, ja ni ne znam da ga radim, tako da... Ja sam uzgao. Tek samo sekundu. Bejbe. A u sine nemam najmila, brate. Bejbe. Imate tool kod sebe? Ma imam bre najmila, nego nemam u... ...šaržeru. A hoćemo da idemo do aerodroma i... Ajde. Sve se kolje samo, da se nagiram u bazi dok sam. Zašto sad na prvi? Da je probaj onda. Koliko je šta? Da vidiš da ti sada preko kartice. Evo sad ću. Jel u Kenziju sam direkt ono donaciju? Pa ja isto sam ima direkt. Pa direkt brate, a ne... Da mora kartice, evo idem kod tebe. Jebate na low tekstura, gledaj kako je, kod je na ultra high. Pa da, predivno je, brate. Sine, a iskinite naočare, šta glumiš, nekog Versace, a? I njega ćemo da hapsimo. A vidiš što mu puška prolazi kroz armu. E ovako. Idemo ovako, support na stream. Dobro. Idem da uzem brown balaklavu. Šta je sistem repair, slučajno on krene nožem da kolje, brate. 3 dolara, toliko imam. Fidele Grande.
Master Rail, nisi nas ti najjači, brate, u ovoj igrici. Evo, donate. Nero DJ 3. Al zašto mi izlazi dole Streamlabs Pro 599 ispod? Niše to. Pa. Češ Pro imat kao. Donate with PayPal. Evo šta mi kaže. Login to add a debit or credit card to complete your purchase. Pa. Pa nije, brate, bez toga treba da bude. A bez šta hoćeš? Dovorio sam. Da doniram Neru. Idi, ajde. Evo ja ću, ja probam. Trebam popraviti. Ništa, opet mi daj karticu. Opet mi daj karticu, a ja sam ovo mi valom donirao bez kartice, direktno sa... Zašto ti je to tako, bre? Donate, kad pritisne... Eee, si sad premenio! Evo vidi sad, PayPal checkout, PayPal checkout, sad se sad drugačije izgleda, stand in. Samo dim da li može. Trošim pre sebe. Možda noćas ja se sjetim. To, master, hvala. Živi se. Živo, lete pare, letim ja. Rastim sve do dna. Depo mi je noćas kraj. Konobaru daj. Lete pare, letim ja. Rastim sve do dna. Depo mi je noćas kraj. Zato daj, daj, daj. Samo sekundu, basto. Pozdrav za DK Droving, sa ljubi brat! Pa ne izlazi mi ovo i donacija, Nero, što ti donirao. Izlazi, da? No, ja čekam kod tebe. Ponovit će. Ako kažem, nije, ponovit će. Evo ga. Evo sad, ali to će popraviti ovaj delay, ne znam šta je, ugasio sam delay i opet... Brati, kako smiješ ovako dugu pesmu? Mogu. Dobit ćeš copyright, a? Neću, skratio sam pjesmu. A? Neću dobiti. A? Kako znaš? Skratio sam je. I napisao sam... u deskripciji. Da budem prvo koji je... Evo, ne piše gore donation, ništa, ni koliko sam ti donirao, ni ništa. Jebem ti sunce, čekaj da vidim ovdje imamo piše, novog brate. Čoveka. Piše. Novog čoveka. Pozdrav Drovings, kako je brate? 10.000 subscribera, čestitam legendo. Subaj se ti kod mene. Mastere, šta pričaš ti care? 304 te bro, pa... Ajde si napravimo bolje ovaj tamne. Pa bre, čovjek ima 10.000 subscribera, došao kod mene bre na kanal bre, ej. Ma ko bre, ma šta pričaš ti? Sa šta pričam brate, ima 30.000 subscribera, gledaj, aj, aj. Bro, buraz brate neki. Evo ga tu. DK Drovings, buraz, legenda si. Sine, ja ne mogu da vidim njegov profil.
Daj da se strebe Evo, go to channel, da vidim. 29.000. Aha, burazor, evo ja sam tu uletao. Je on naš, neki nije. Denis, jeste bre, naš je bre. Pa dobro, jebi ga, on crta sine. Prava, ba to. Saka nije, čas. Piše location, you know, a jest? Jebo tebi da je na našem napisu. Location, United Kingdom. Pa jebi ga, lik živi u Britaniji. Prava, ba to. Bi brat, hvala što si došao. Hvala te, bra. Nema više 357, a? I šta, šta pa, ja duzem, pa brate? Nemaj. Gde su moje stvari? Al si ti master je pojačao vibrancu u ovoj igrici, sine. Ovi meci su i crvene boje, brate. Da, voli me tako. Kaj ćeš platno da kupiš? Nemam pojma, brate, nemam pare. Sine, nije platno 10.000 evra, te bra, košta... A ne znam gdje se kupuje, brate. Platno, brate, za slikanje, čekaj gdje. Što za slikanje? Zeleno, platno. Cena. To staviš iza na stream, jer imaš da namestiš da ti kamera uopšte ne vidi poziv, nego da si ti nevidljiv, brate, na streamu. Ono, nisi ti nego poziv na tvoje nevidljiv, znam svoj lik li vidi. Evo ga, green, green, zeleno, evo, na kupujem, prodajem, 40 evra. Pa dobro. Ali ovo je ogromno. Kad jedan 40 eura kupio bi onaj dead meter igricu kad izađe. Čekaj da nađem... Ti samo kupuješ nove igrice, brat, igri skam, šta ti je? Igram skam. Vidi koliko Night Visiona imamo, sunce ti poljubi. Sve ću ja da mu doniram nešto. Cent. Nije, minimum je euro, joj si. Cent da mi donira. Nema ni to. Kakav lik. Cent, nula... A, nemoj molim te, brate. Čekaj, nula... Tačka. Pa ne može, dolar je... 0.90 eura more to use a gift, znači dolar mora. Au, valo, platit ću, ja ti doniram, ajde. Peši ti po talari. Ti doniraš, da mu udari krom odmah. Nero 16 eura je donirao, pa 10... Kako ti to znaš sad? Nero, Lukenzi, Samuel... Gdje čitaš to? O, pa vidim ti, brat. Kako? Pa lepo, ušao sam da ti donirao. A? Ušao sam da ti doniram, brat. I piše tamo. Da, pa piše. Piše tamo, da. Pa piše. Sveri, nisam znao to. Piše ko je prvi, ko drugi. Da vidim koliko je dobio para, brat. Sam vidim neki streamer. Brate, ko streama PUBG Mobile, nemojte me... Da, to ti je sad hit, da, pa to je sad na hit on. Evo, neki iz Pakistana streama, da vidim koliko je dobio, brate. Iz Pakistana? Da, da vidim koliko je dobio... Ha! All time, da vidim. Pa ovaj nije dobio mnogo. Ovaj je dobio 23 evra jednom, jednom 4, jednom euro, jednom euro je 80. Evo 357 ovdje. Pa šta je ovo, vi obacate je li? Šta on igra PUBG Mobile na kompjuteru? Da. Kako igra to? A brate, preko programa. Ma to je idiotski, bolje da se ubije pa to funkcija. Ne znam zašto ljudi vole taj PUBG Mobile, meni to ne ide. I ja se pitam. E, uskoro nova se, evo neki debil. Black Raven. Ola, sine, nabalo mi je... Gdje je moja bela kaciga? Gdje je moja bela kaciga? Ste mi ukrali belu kacigu? Ne, care, tu ti je, šta ti je? Šta ovaj dobio, brate, 15 eura sve ukupno. Ajmo. Jel si se setio, master? Ne, samo pušku mi trebam da se uzmem. Ne znam pa to, koju pušku. Mastere, nagiraj se do bola. Šajm se, uzmi čizme i fantomku i... Gde su moje bele rukavice? A sve ti je to, brate, ja ništa moje nisam uzmi moje ako hoćeš.
A ne znam ni koji je tvoj više, koji je moje. Pa, sve je moje njeno, samo uzmi, ne pitam za cijenu. Sve naše, brate. Ništa nije važno. Jo, kad kraj sebe imaš pravu ženu. Jo, te nešto me upucalo u nogu. E, ja sam uzao oružje, samo da uzem... Sine 90 hilta imam i budu. Star se 7, 62. Ništa? Ne. Dobro, boli me kurac, ajde, neću mi dozimati to, jebite se više. Aj sad, kada bi mu rekao, uzet ćeš lot, ajde, ajde. Za mene nikad nema ništa, jebate. A zašto si najlošiji, brate, u planu? Idem s nekom bednom, brate, opremom zbog vas. Lopova. Šta je s ovim zombima donosim... ovde? Oni će budu mrtvi ovde. A, brate, ja uzimam M-ku, boli me kurac, full gear M-ku. Pa uzim, imamo te vrat 300 metaka za M-ku, šta ti je? A, ne, tako, uzim sam M-ku, pa sad ću da plaći. Gde nam je Nero, brate? Tu sam, šta je? Ajde, Nero, brate, šta ga drkaš? Da ste gotovi? To je to, ja sam gotov. Da, idemo na airfield. Samo što ja ne volim po danu da idem tamo, ali jebi ga, život. E, čekaj, ima li snajper za mene neki? Pola sata. Sata se giraš, brat. Da, evo sekundu samo. Nero, ajmo jedan dio da sklopimo, ali te smiješ. Pa vidiš šta je naravno. Da potrošim pre sebe. Nošte noćas ja se sjetim kako život živi se. Živo, lete tvara letim ja, rastim sve do dna. Depom mi je noćas kraj, konoma ruda. Rastim sve do dna, depom ti je noćas kraj, zato daj, daj, daj. Šta? Šta si treba? Na flawless. Šta? Šta si mi treba? Ranac da mi daš svoj. Ali? Pa više mi se slaže. I onda kad umrem, brate, kukaću. Da ne. Jel ovaj maser krenuo? Evo idem, stani. Prilepi ti tamo, šta ti? Stani sekundu, brate, evo tražim gear, brate, ne mogu da idem bez geara. Trebaš da uzmeš dve puške i pištolj. I to ti je to. Pa da, i nemam šažere.